Nekoliko stotina aktivista pokreta Odbranimo reke Stare planine i drugih ekoloških organizacija iz Srbije i meštani u selu Rakite organizovali su iskopavanje i uklanjanje cevovoda mini hidroelektrane Zvonci iz Rakitske reke. Na ovaj potez su se odlučili jer pravosnažno rešenje Ministarstva zaštite životne sredine od 4. januara 2019. godine za uklanjanje cevovoda mini hidroelektrane Zvonci iz korita reke do sada nije sprovedeno. To je simbol našeg neslaganja i naše podrške rešenju koje je izdao naš okružni inspektor zaštite životne sredine, koje kaže da je svi su radovi rađeni u koritu same reke i u stogodišnjem koritu, što je protivno zakonima o vodama, zakonu o zaštiti životne sredine, a pozivamo se na svoje ustavna prava, na pravo da se samo zaštitimo, jer to rešenje postoji već više od godinu dana. Jednostavno, mi danas sprovodimo zakon. Izgleda da u ovoj državi narod mora da sprovodi zakon, a pogotovo zakone koji se tiču njegovog opstanka i života. Akcija iskopavanja cevi iz Rakitske reke, koja je zbog nedostatka mehanizacije samo onesposobljena, kulminacija je trogodišnjih dešavanja u Rakiti od prvih radova na izgradnji ove mini hidroelektrane. Investitor je pribavio građevinsku dozvolu na nezakonit način. U toj grupi upleteni su u opštini svi. I to više neće niko da čačka, jer su oni međusobno povezani, radi se o organizovanoj kriminalnoj grupi i mi im kažemo neće to tako da bude. U izjavi za televiziju Pirot, investitor i osnivač mini hidroelektrane Zvonce Goran Belić ističe da je potpuno neshvatljivo šta se dogodilo u Rakiti i da su svi nadležni organi o tome obavešteni. Belić kaže da je radio sve po zakonu. Urađeno je, ali apsolutno sve po zakonu. Znači, ovo što se dešava, treba neko da procene nadležni organi šta se radi. Znači, to je sigurno nezakonito postupanje u ogromnoj meri, znači u velikoj meri. Znači, posle ovoga mislim da više niko nije siguran nigde. Oni sprovode jedno nezakonito rešenje jednog organa koje je duboko nezakonito, zato nije moglo biti izvršeno. Ne možete, samo je to je razlog, izvršio bi ga neko da je mogao, ne može ga izvršiti, nezakonito je i sud će ga zasigurno poništiti. To će proći još neko vreme jer je upravni sud pretrpan, ali će se zasigurno desiti jer tako je. Vidjet ćemo tada komentare, neće to biti još 100 godina. To će relativno brzo za koji mjesec doći. Šta ćemo onda? Ono što najviše pogađa u ovom momentu, što jednostavno niko ne reaguje. Eto, to je. Dopise sa najavom organizovanja ove akcije Savet mesne zajednice Rakita uputio je opštini Babušnica, ministarstvima zaštite životne sredine, rudarstva i energetike, građevinarstva, Ministarstvu poljoprivrede i šumarstva, Zavodu za zaštitu prirode Srbije, Srbija vodama. Akcija je uredno prijavljena i policiji.